Poštovani građani Republike Srbije, ovo je dnevna konferencija za medije, poslanika Dosta je bilo, iz hola Narodne skupštine. Danas je 38. dan od izvršenog državnog udara, suspendovane skupštine i praktično jedan čovek vodi državu, evo, 38 dana, potpuno van ustavnog okvira. Ovo je takođe 38. dan kako 242 narodna poslanika, cela opozicija, svi mediji i dalje ćute o izvršenom državnom udaru. Vladavina prava, to je termin o kome svi govore, kada ih ništa ne košta. Očigledno, kada je potrebno ustati u odbranu vladavine prava i u odbranu Ustava, nigde nikog. Tišina. Zašto se ćuti na ovo? Pa ima nekoliko razloga. Jedan je uplašeno za politički rejting, to ovde se govori o opoziciji, pošto je nepopularno, jeli suprotstavljati se vlasti i kršenju Ustava u vreme kada su digli histeriju i paniku i kad se narod bori. Međutim, to je upravo trenutak kada su nam potrebni narodni poslanici da zaštite Ustav, u trenutku kada se svi drugi boje. Drugi razlog je veliki broj ljudi ćuti zato što se boje za svoju ličnu poziciju, da ne bi ona bila ugrožena od strane vlasti, a deo ćuti zato što ako kažete da su predsednik Republike, predsednica Narodne skupštine i predsednica vlade prekršili Ustav i da će krivično odgovarati za to, time prekidate svaku moguću dalju saradnju, pošto ljudi koji su kršili Ustav moraju da završe u zatvoru. To vam je razlog ćutanja. Sada postaje više nego očigledno da nas je vlast napravila budalama i da su praktično sve ovo izveli da bi se zaštitili, odnosno spasili od izbornog fijaska. Uništili su i domaću privredu, maltretirali sve građane i iživljavali se nad njima, da bi, odnosno pozadine svega toga su izbori. Imamo danas na naslovnoj stranici jednog blatoida pitanje koje blatoid postavlja, odnosno saznali su iz poverljivih izvora da se izbori zakazuju za Vidovdan 28. juna. Ajde malo da pogledamo retrospektivu svega do sada. Imali smo prvo u februaru kreiranje kriznog štaba. Zatim smo imali ubeđivanje od strane ovih nadri stručnjaka kako se radi o smešnom virusu, sve to da bi dali pokriće SNS-u za prikupljanje potpisa. Od 5. do 15. marta SNS je prikupio 140.000 potpisa za sebe, za SPS, za Šešelja, za Šapića, za Čanka, Čomićku i Zavetnike i POKS pored njih. 140.000 potpisa od 5. do 15. marta. Tada je vlasti trebalo da virus bude smešan, kako se niko ne bi plašio i kako bi svi dali potpis. U to vreme su držani koncerti u areni za 20.000 ljudi. U to vreme su bili mitinzi SNS-a na kojim je bio predsednik SNS-a obraćajući se građanima koji su se gurali, bilo ih je hiljade. Tada je virus bio smešan. A onda preko noći, 15. marta, virus je postao gori od kuge. Plašili su građane, zastrašivali svakodnevno. Zašto su to tada radili? Zato što im je bilo potrebno da odgode izbore. Da bi odgodili izbore, jer na izbore u kojima se ljudi boje niko ne bi ni izašao, da bi odgodili izbore trebalo je da proglase vanredno stanje. To su uradili kršeći Ustav, jer je procenio predsednik SNS-a da mu je bolje da prekrši Ustav i to uradi, da će imati veće političke koristi od toga, nego da pusti da stvari idu kroz Skupštinu. Jer da je išlo kroz Skupštinu, ne bi mogao da glumi spasioca iz Feketića, koji svakodnevno donosi odluke i praktično maltretira naciju. U to vreme su se skupljali po areni, on i njegovi aktivisti, preko 350 njih na jednom mestu, i to je bilo u redu, međutim, Skupštinu je suspendovao. Ni jedna Skupština u Evropi nije suspendovana, čak i na svetu. Ni jedna jedina. Ni u jednoj državi nije prekršen Ustav. Ni u jednoj državi nismo imali 84-časovni policijski
čas. Niko nije tako maltretirao građane kao što je to radio predsednik SNS-a, kršeći Ustav. Kao da je razvijao stokholmski sindrom kod naroda, gde se oni koji su mučeni u stvari identifikuju sa onim koji ih muči. Na sve ovo, opozicija je gromoglasno ćutala, iako smo i pozivali da reaguju, gromoglasno ćutala. Čak su predlagali i brže, jače, bolje mere, da se što pre zatvorimo, trebalo je još ranije zatvoriti, trebalo je još gore, odnosno još drastičnije stvari uraditi. To je bila poruka opozicije. Mi smo prošli kroz taj srednji deo gde su nas zastrašivali. Imali smo, recimo, pre negde mesec dana, 24. marta, naslovna stranica Informera koja govori o haosu u Španiji. 4000 novozaraženih za jedan dan. 450 umrli. To vam je naslovna stranica Informera pre mesec dana. Zamislite, danas imamo naslovne stranice koje govore o izborima. Interesantno je da je danas u Španiji 4000 novozaraženih i da je u Španiji u poslednje 24 sata umrlo 430 ljudi. Pre mesec dana to je bila katastrofa i raspad sistema, danas to više niko ne pominje. Danas nam trebaju izbori. Nekoliko sati nakon isteka ovog 84-časovnog policijskog časa, znači nekoliko sati posle toga, predsednik SNS-a se slikao ispod mosta sa više ljudi nego što je potrebno za kvorum Narodne skupštine. Znači, nekoliko sati nakon što smo izašli iz zatvora, iz praktičnog kućnog pritvora. Poštovani građani Republike Srbije, iz ovoga bi trebalo da izvučete zaključak da nas prave budalama. Ovo je više nego očigledno da nas prave budalama. Zašto Vučić sada žuri na izbore? Jednostavno je. Ovim ludačkim merama je uništio domaću privredu. To dolazi na naplatu. Ko je najviše pogođen? Pa preduzetnici, poljoprivrednici kojima je zatvorio pijace i praktično potpuno ukinuo mogućnost prihoda. Advokati, sve profesionalne delatnosti, svi su ostali bez primanja. Od svih ovih ozbiljnih udruženja u Srbiji, jedino se Advokatska komora Srbije pridružila osam narodnih poslanika i kazala da je prekršen Ustav. Znači, imamo ogromne posledice, one dolaze na naplatu, predsednik SNS-a žuri da što pre dođe do izbora, jer posle toga će biti kasno za njega. Drugi razlog je, ogromna su otpuštanja svuda u svetu, u Americi i Evropskoj uniji. Posledica toga će biti povratak velikog broja naših ljudi kući. To nisu njegovi glasači. Zbog toga mu je potrebno da što pre održi izbore, da ne bili što manji efekat to imalo na njega i njegov izborni rezultat. Poštovani građani, sve što nam se desilo u poslednje vreme je isključivo zbog izbora. Za ovo sve skupa nije bilo nikakve potrebe. Šta nam govore medicinski podaci, pošto sad je već histerija malo spala? Histeriju su izazvali Svetska zdravstvena organizacija, koju izgleda najviše finansira Bill Gates, koji bi da proda prisilno vakcine za 7,5 milijardi ljudi. Znači, Svetska zdravstvena organizacija, Kina, izgleda da virus jeste potekao iz laboratorije, i to laboratorije koja je u saradnji i sa Billom Gatesom i sa Svetskom zdravstvenom organizacijom, i globalni mediji koji su proširili ovu priču i napravili globalnu histeriju. Ko profitira od ovoga? Treba gledati kuda ide novac. Profit od svake krize prave banke i velike globalne korporacije. Ko plaća cenu svake krize? Plaćaju građani, domaća privreda, male i srednje porodične firme, poljoprivredna gazdinstva, preduzetnici. Oni plaćaju cenu. Profit se nagomilava ponovo kod banaka i velikih korporacija. Zbog toga je podignuta cela histerija. U bankarskom globalizmu na vrhu piramide se nalaze tri mesta gde se štampa novac, koji su u vlasništvu privatnih banaka. Ispod toga imate velike svetske korporacije koje su pod njihovom kontrolom, kontrolišu
i vojnu industriju, i naftnu industriju, i poljoprivrednu industriju, i farmaceutsku industriju, i medije, sve svetske medije. Odatle vam dolazi i cela histerija. Valja nam se probuditi. Cena svega ovoga je ogromna, cena je uništenja domaće privrede. Da li se sećate koliko su vas plašili brojem umrlih u Italiji, brojem umrlih u Španiji, brojem umrlih svuda po svetu, nikada ne dajući kontekst? Na ovim konferencijama za medije gde su bili Kon i Nestorović i raznorazni drugi koji su praktično samo davali pokriće SNS-u i ni jednu stručnu stvar nam nisu kazali za sve to vreme, prikrivaju u stvari šta se dešava, odnosno pomažu podizanju histerije. A podaci nam sada govore sledeće. Na svakih 1000 zaraženih, 900 nema nikakve simptome. Uopšte ne znaju da imaju virus. 90 ima blage simptome za koje nije potrebno ni odlazak kod lekara, ni odlazak u bolnicu. 10 ima teže simptome i umire jedan čovek. Oni koji umiru, nažalost, su stari i bolesni ljudi, ljudi koji u proseku imaju 80 godina, koji imaju i druge teške bolesti. Sve više podataka izlazi koji govori da je ovo situacija svuda u svetu. Znači, histerija je izazvana ni oko čega. Šta su uradili mediji? Pa pošto se i pretpostavljao tamo da veliki broj ljudi nema simptome, onda su se ograničili na ove koji imaju blage simptome, pa ako 90 njih ima blage simptome, samo njih smo registrovali, jer ovih 900 niko nije ni registrovao od 1000, ni ne znamo da imaju virus. Od tih 90 onda ispadne da je smrtnost recimo 10% ili 15% u Italiji i od toga onda potiče histerija. Sada su se stvari potpuno okrenule i vratile nazad. Onda su nam pričali o tome kako je zaraznost takva da će uništiti zdravstveni sistem. Izgleda da zaraznost kod ovog virusa jeste veća nego kod drugih preko 100 virusa prehlade i gripa. Preko 100 ih ima svake godine u sezoni gripa. I da zaraznost ovoga jeste izgleda veća, jer to još uvek nije potvrđeno. Međutim, on ne dovodi do raspada zdravstvenog sistema. I primjer vam je Švedska, koja im ruši kompletnu priču. U Švedskoj su mere bile jako blage, najvažnija mera je bila držanje odstojanja, napravili su i neke greške, dozvolili su da im virus uđe u recimo neke domove zdravlja, u neke bolnice, u neke staračke domove i to im je i proizvelo povećanu smrtnost, međutim nisu uništili domaću privredu i nisu maltretirali građane. Švedska je dokaz da je cela ova histerija u stvari izazvana sa namerom. Šta je namera? Iza svega stoji sukob globalizma sa suverenizmom. Globalizam bi hteo da svet liči na Kinu. Kina je jedna od zemalja koja štiti globalni ekonomski poredak. Kina je zemlja koja želi da stvari ostanu ovakve kakve su. Kina gradi to novo društvo ka kome teže globalisti, pa bi isto tako uradili i u Evropskoj uniji. To je globalistička vizija čovečanstva. S druge strane su suverenisti koji se bore protiv toga i mislimo da će pobediti. Srbija je trenutno na pogrešnoj strani. Na strani Nemačke, na strani Kine, na strani globalizma, a treba da budemo na strani suverenizma. A tamo su i Sjedinjene Američke Države, i Ujedinjeno Kraljevstvo, i Rusija. I mnoge druge zemlje. To je suština onoga što nam se dešava i ovo su, nadamo se, poslednji trzaji globalizma koji treba da dovedu do njegovog kraha. Ključni događaj na svetskoj sceni su novembarski izbori u Americi. Što se Srbije tiče, privreda je uništena, domaća privreda. Nisu uništene banke, strane banke, nisu uništene strane korporacije, oni će proći odlično kroz ovu krizu. Oni koji nose teret su domaći poljoprivrednici, domaći preduzetnici, domaće mala i srednja preduzeća. Građani će osetiti ogroman udarac od toga i ono što će to proizvesti svuda u svetu,
ta ogromna recesija koju su proizveli, veliki gubitak posla za ogroman broj ljudi, nezabeleženi su ti brojevi, će proizvesti i glad u svetu i proizvesti ogromne probleme i u Srbiji. Dosta je bilo je još pre mesec dana kazao koje mere su potrebne Republici Srbiji. Potrebno je pod jedan smanjiti poreze i doprinose za trećinu za kompletnu domaću privredu. Ne za banke, ne za velike strane korporacije koje dobijaju subvencije u Srbiji, nego za domaće poljoprivrednike, za domaću privredu, za domaće preduzetnike. I to oni koji su manji treba veće, znači treba da bude stepenasto i do 50% i da se to polako smanjuje ka 20% kod većih firmi. To je najvažnija mera. Druga mera za građane je uvesti univerzalnu socijalnu zaštitu. Ne predizbornih 100 evra jednokratno za sve građane, nego svakog meseca 25.000 dinara za tročlane porodice, to vam je 200 i nešto evra, za tročlane porodice koje nemaju primanja, 30.000 dinara za četvoročlane porodice koje nemaju primanja. Srbija ovo može da plati svakog meseca. Ovo bi bila mera univerzalne socijalne zaštite koja je namenjena socijalno ugroženim građanima. Treća mera je da udžbenici budu besplatni, odnosno plaćeni iz budžeta, time se onda pomažu roditelji sa decom koji imaju ogromne izdatke kada dođe nova školska godina, to je 15-20 hiljada dinara po detetu i to samo za udžbenike, a kad dodate pribor i sve ono ostalo, to izađe i mnogo više od toga. I četvrta mera, takođe okrenuta ka roditeljima, je besplatni vrtići za svu decu u Srbiji. Danas je 80% vrtića plaćeno iz budžeta, roditelji moraju da dodaju 20% i to samo za one roditelje koji imaju svoju decu u državnim vrtićima, za one za koje nema mesta u državnim vrtićima, koji nemaju vezu da tamo dođu, za njih je puna cena. To takođe moramo promeniti. Ovo su mere koje bi pomogle građanima i domaćoj privredi. Ovo što imamo sada je jedno besomučno zaduživanje. Znači, država uzima kredite dok prolazimo kroz ovu krizu i praktično pravi haos u finansijskom sistemu. To je sve drži vodu dok majstori odu i to vam je praktično do Vidovdana 28. juna. Nakon toga ćemo imati ozbiljne manifestacije neodgovorne politike vlasti. Još jedna stvar za kraj. Saznali smo konačno da pod okriljem noći Srbija je primila preko 3000 migranata od uvođenja vanrednog stanja do danas. To je objavilo prvo Slobodna Evropa, znači država ne odgovara narodnim poslanicima na pitanja, ali zato Slobodna Evropa može da dobije te podatke. To je priznao i predsednik SNS-a koji je nemušto preko televizije kazao da sada u Srbiji ima negde oko 8000 migranata, noviji brojevi su da je bliže 9000. Tako da, draga naša dijasporo, vama nije dozvoljeno da se vratite svojoj kući. Za to vreme preko 3000 migranata je uvezeno u Srbiju bez da je javnost o tome obaveštena. Izgleda da su putevi koje je predsednik SNS-a imao do Mađarske, sastanak sa Orbanom, u stvari bio u kontekstu primanja izbeglica koje je Mađarska vratila. Drago nam je da su se konačno i neke druge opozicione opcije priključile onome što mi govorimo već duže od godinu dana, a to je da je plan SNS-a da naseli preko milion migranata u narednih 20 godina u Srbiji, da je plan da preko milion njih, odnosno oko milion, napusti Srbiju i zaposli se u Nemačkoj, to su naša deca. Milion ljudi treba da umre zbog nataliteta, jer predsednik SNS-a ne želi da uredi državu, da napravi od Srbije državu u kojoj postoji red, postoji sistem, u kojoj se lepo živi, nego želi da ima poslušne glasače koji će glasati za njegovu vlast. Ovo je ozbiljan problem za Srbiju, mi o ovome govorimo jako dugo. Što se tiče glasača SNS-a, imamo i poruku za njih. Mi znamo da vi verujete da Vučić najbolje štiti nacionalne interese, da štiti interese Srbije i da štiti vas. Znamo da to mislite zato što te informacije dobijate preko RTS-a, dobijate preko Pinka, dobijate preko svih medija.
Međutim, Vučić sprovodi u Srbiji politiku Nemačke, kolonijalnu politiku Nemačke. Nemačka od Balkana pravi koloniju jeftine radne snage, iz koje naša deca idu za Nemačku, a ovde će naseljavati migrante. Ovo treba da znate. Treba se setite da država nije htela, iako smo mi insistirali, da održimo barem svečanu sednicu Narodne skupštine, država nije htela ni na koji način da obeleži, ni na koji način, 100 godina proboja Solunskog fronta. 6. aprila, kada je Nemačka bombardovala Srbiju, Beograd je dao solidarnost sa Nemačkom. To je moglo se uraditi bilo koji drugi dan, ali sigurno ne 6. aprila. Ja bih, poštovani glasači SNS-a, volio da nisam u pravu. Mene bi mnogo drago bilo da ovo što sam rekao nije tačno i da je istina na drugoj strani, jer mnogo bolje za sve nas bi bilo da ja nisam u pravu, a da predsednik SNS-a ovo ne radi. Bojim se da to nije tako, tako da vas molim sve da pratite dobro šta se dešava i da pratite dalji razvoj situacije oko svih ovih pitanja. Ključna pitanja u Srbiji koja dolaze su politika prema migrantima, odnos prema Kosovu i Metohiji i pretvaranje Republike Srbije u koloniju jeftine radne snage za nemačke kompanije. Što se 242 poslanika koji nisu tražili da se održi sednica Skupštine i nisu se bunili protiv kršenja Ustava, što se tiče cele opozicije koja je ćutala, koja je htela još brže, jače, bolje da zatvori celu naciju u kućni pritvor, imamo jednu poruku, mi vam ovo, i zaboravio sam i svi mediji, DJB vam ovo neće oprostiti. DJB vam ovo nikada neće oprostiti. Onaj ko nije bio u Skupštini, kada je izvršen državni udar i proglašeno vanredno stanje, ne zaslužuje ikada više da bude narodni poslanik, zastupa bilo koga i dođe u Narodnu skupštinu. Ukoliko imate neka pitanja, izvolite. Pa razlog zašto je prekršio Ustav je da bi mogao sebe da dovede u poziciju da bude spasilac iz Feketića. Da građanima izgleda da je on taj koji radi sve. Jer da nije prekršen Ustav, on to ne bi mogao da radi, pošto predsednik Republike nema nikakvu nadležnost. Ali pošto su prekršili Ustav, pa su tri lica, znači predsednik Republike, predsednica Skupštine i predsednica Vlade, doneli odluku umesto Skupštine, suspendovali Skupštinu, on je time na sebe preuzeo sve nadležnosti Skupštine, naravno protivustavno. I onda je nakon toga i pravio cirkus kroz celu krizu. Tako da su te dve stvari direktno vezane. On je praktično vodio predizbornu kampanju i iživljavajući se nad građanima tokom ove krize, koja je bila potpuno nepotrebna. Vanredno stanje je nepotrebno. Jedini razlog zašto je uvedeno je zbog izbora, da bi mogao da ih odgodi. Ono što je trebalo u Srbiji uraditi je proglasiti vanrednu situaciju, držati mere odstojanja, okupljanje nisu trebala da budu, znači da bi smanjili širenje tog virusa, pomoći starim i bolesnim u humanoj samoizolaciji. To ne znači da su zaključani u svoj prostor, to znači da im država odvoji neko vreme tokom dana gde mogu sigurno i slobodno da idu u prodavnicu, da prošetaju, mogu da izlaze kad god hoće, na njima je da sami odluče o tome. To se zove humana samoizolacija i to država može da uradi. Ništa od toga nismo uradili, nego smo imali jednu bezočnu predizbornu kampanju na svim medijima jednog čoveka koji se iživljavao nad nacijom. Da vam kažem, to je cena neodgovornosti, znači on drugog izvora nema.
doće do pada poreskih prihoda, doće do uništenja velikog dela domaće privrede, zatvorit će se preduzetničke radnje, zatvorit će se firme i to nije samo pitanje poreskog duga prema državi, to je pitanje i dužničko-poverilačkih odnosa među njima. To smo imali recimo nakon bombardovanja 99. godine, gde su ti dugovi među firmama u stvari blokirali te firme, oni više nisu mogli dalje da posluju. Što se samih mera vlasti tiče, te mere su tako dizajnirane da idu samo onim firmama koje nikad nisu bile u blokadi, samo ka firmama koje su solventne, imaju sve što im, znači imaju jake finansijske izveštaje i napravljeno je takvo ograničenje, tako da najavljenih recimo milijardu evra 30% može da dođe do privrede i naše pretpostavke su da neće doći do cele privrede, nego će doći do stranih investitora i onih firmi koje su bliske vlasti. Tako je to potpun promašaj. A ko će vraćati dugove, pa to znamo. Dugove uvek vraćaju građani Republike Srbije. Ja mislim da ovde postoje ozbiljna pitanja oko toga ko i kako i zašto ovo izazvao. I sama činjenica da mi već još od pre 7 dana znamo da su počeli da prodaju karte za 5. maj, dok su ovde još uveliko zastrašivali građane, dok smo mi još sedeli u 84-časovnom kućnom pritvoru. Znači, ovo pokazuje da se radi o potpunoj farsi. Ovaj virus nije toliko opasan. Ovo je izvedeno da bi se izazvala svetska recesija. Ko ima koristi od recesije, to treba gledati. Ovo će biti velika recesija. Korist imaju banke i velike svetske korporacije. Korist ima takođe Kina. Ko ima štetu? Građani, porodične firme, preduzetnici, poljoprivrednici. Znači, to je segment koji će imati štetu svuda u svetu. I mislim da je to i razlog zašto je, zbog čega je na ovakav način reagovano na virus. Svaki virus je opasan, ali ovo ludilo koje su proizveli nema nikakve veze sa realnošću. Hvala.